Ogar je bez dileme slika i prilika pravog sremskog sela. Pitomo mesto koje vas prosto poziva na čašicu razgovora sa žiteljima i koje iz godine u godinu privlači sve više turista. Mnogi od njih obilaze Aksentijev kućerak, autentični etnoobjekat iz 18. veka, gde su u prilici da čuju i vide kako se nekada ovde živelo. A u neposrednoj blizini ovog kulturnog spomenika nalazi se i manje Veselinovića, o čijim proizvodima se sve glasnije govori. Tako je nedavno i do naše novinarske ekipe došla informacija o tome kako članovi te porodice predano rade i koliko ljubavi ulažu u proces prerade voća i proizvodnje rakije. Odmah smo spakovali opremu i uputili se u Donji Srem, a na licu mesta su nas dočekali Jelica i Stevan, bračni par koji je zaslužan što se za ovu destileriju čuje sve dalje i dalje. A otkud oni u ovom poslu, otkrili su nam na početku razgovora. Imali smo neku ideju da neki dodatni posao radimo, pa nam je to negde bila ideja s obzirom da su naši stari se bavili time i negde smo uvideli da možemo i mi da krenemo tim putem. Tako što smo prvo počeli da pečemo neke količine rakije, a onda naravno sve drugo je krenulo u smeru da se naša destilerija, odnosno da se taj proces proizvodnje legalizuje, tako da smo evo pre 5 godina došli na ideju da registrujemo destileriju koja se nalazi u Ogaru i zove se Destilerija Veselinović. S obzirom na činjenicu da se do pre 5 godina nisu ozbiljno bavili ovom proizvodnjom, upitali smo naše domaćine čije smernice su im najviše pomogle na samom startu nove poslovne avanture. Nismo bili toliko upućeni, znali smo negde osnovni proces. Evo, kažem, već 5 godina učimo i mislim da ćemo učiti još, ali mislim da smo dosta naučili. Pa dobro, od babe smo. Da. Baka je krenula, odnosno baka je nekada se bavila time, ali to je zaista bio onaj proces pečenja gde nije bilo tehnologija savremenih i svega ostalog, ali naravno sve se usavršava, pa takođe i proizvodnja rakije, pa naravno se i mi usavršavamo. Da bi ceo proces proizvodnje učinili što komotnijim, sve su prilagodili svojim potrebama. I na to su Veselinovići naročito ponosni. Pa, pravo da vam kažem, svi da kažem imali su tako nešto, taj običan kazan, gde meni jednostavno krenuli smo u to, pa često kao je mora prepek, mora ovo, mora ono. I onda sam ja sa Zetom pitao ga, pošto on radi tu što se tiče bravarije, te majstorije, kada bi on hteo meni da učini, da napravimo nešto, da je on meni rekao kao, ba šta tu kao imaš to kao da se kupi, on me je rekao, neću da kupim, nego hoću ja da vidim da li će to da funkcioniš. I čisto da, kao, počeli smo jednu, drugu, treću, četvrtu kolonu, tako da tu sam ja u tim, da kažemo, posudama iznutra napravio nešto iz svoje, da kažemo, što sam ja zamislio, neke tepsije i neke, da kažemo, pregrade gde ta para se što više zadržava, kruži, tako da jedna, druga, treća, četvrta, gde da na kraju dobijemo čist, da kažemo, proizvod, gde ne moramo da vršimo više destilaciju, bilo čega, znači to je, da kažemo, 2 u 1. I kada je u pitanju tabarka, nismo mogli da ne primetimo da je dosta veća od svih koje smo viđali na terenu. Te upita smo gospodina Stevana zašto je tako. I to sam, što se tiče, da kažemo, vode. I svi, da kažemo, imali su ono manje, pa jednostavno stalno dosipaj hladnu vodu da bude hladna rakija. I onda sam ja došao na ideju da napravimo veliku. Jer jednostavno prosto ne prosipamo tu vodu i ovo ono, jednostavno to što radimo ispečemo preko dana i za taj, da kažemo, nekih 12 sati ta voda u
toj tabarci bude dovoljno hladna, da izlađe ta, da kažemo, rakija hladna, da ne moramo da kažemo, odsipamo vodu, da ovo, da ono, da jednostavno štedimo. Jasno je da naši vredni domaćini ništa ne prepuštaju slučaju kada je u pitanju sam proces proizvodnje. A kakva je situacija kada je reč o voću, rešili smo da saznamo. Mi pečemo rakiju od, kao što vidite ovdje ispred nas, od šljive, kajsije i dunje. Nešto šljive, odnosno imamo više stabala šljive nego kajsije. Dunju nemamo svoju trenutno, nešto smo u nekoj priči da napravimo svoj zasad, za sada ne. Znači nešto iz ličnih potreba, odnosno iz ličnih sredstava, a nešto dokupljujemo od poljoprivrednih gazdinstava, što ovdje iz Srema, što iz drugih delova Srbije, uglavnom kako bi dopunili svoje kapacitete. Sada kada znamo sve i odakle je voće i kako ide proizvodni proces, red je da upitamo ko je glavni degustator i kada znaju da su ispekli pravu ljutu. Za to je da kažemo, kada to krene, prvo tu je da kažemo sin koji mi pomaže i kad dođe da kažemo do, da kažemo željene jačine ili nešto, onda donosimo kod supruge i ona daje svoj sud da li da nastavimo sa pečenjem iz te kace ili da vidimo da li je dovoljno, da kažemo, sazrela za to pečenje. Zaista ne pije rakiju i on nema taj prosto čulo mirisa, ne deluje na rakiju, a moje očigledno istančanije u tom smeru. Ja čak osetim na pola dvorišta miris rakije koju peče i prepoznam, a on stoji pored kazana i ne prepozna. Prvo što nam je zapravo bitno je bitno da rakija nije kisela, nije gorka, da, kako se već kaže u narodu, da nije opora, da ne para grlo. I to su negde neki prvi onako pokazatelji obični. Naravno, to se dalje posle rade analize i sve ostalo, ono što je HACCP-om predviđeno. Ali ovo je neka, ja nisam zaista pravi degustator, mi se malo šalimo, ali zaista ono onako nešto da kažemo da je pitko. Eto to. Da bi rakija dobila onaj karakterističan šmek, potrebno je da odleži. Koliko i kako, otkriće nam gospodin Stevan. Prvo što radimo, ide u hrastove buradi, da odstoji, da kažemo, šljivu, da kažemo, nju držimo u dudu, ima malo, da kažemo, drugu boju, a ove dve, da kažemo, ide u barik. I tu, da kažem, neko kao ono 5 godina, ali pravo da vam kažem, ja to držim 3 godine i mislim da je sasvim dovoljno. E sad, pošto smo mladi, pa sad verovatno, ova starija burad, verovatno ćemo morati malo duže, ali ukus govori sve. S obzirom na činjenicu da onaj koji jednom proba njihove rakije ima samo reči hvale, interesovalo nas je na koje tržište su se skoncentrisali. Prvo što smo krenuli, to je, da kažemo, hotel u Pećincima Kristal. Posle toga, da kažemo, imamo u Rumi Garnet. Oni su, da kažemo, najveći kupci. Ima još tu par, da kažemo, lokala koji uzimaju naše rakije. Tako da smo se prvenstveno opredelili za ove sale gde su velika slavlja i tu da kažemo ide količina veća. Dosadašnja proizvodnja iznosila je oko 4.500 litara, rekoše nam Veselinović. Pošto uskoro stiže novi kazan od 250 litara kao vid podrške od pokrajinske vlade, jasno je da će se količina povećavati. A kada već govorimo o lepim temama, red je da upitamo da li se ostvarilo ono o čemu su maštali pre pola decenije. Pa iskreno da ti kažem,
mislim da je korektno i da sam zadovoljan. Nisam sigurno nešto zamišljao da će da bude, ali polako i mislim da smo više uradili i napravili nego što sam očekivao. Ja se tu nisam mnogo mešala, ja sam bila zapravo samo podrška i sve ono što je suprug planirao i imao ideje, zaista sam podržavala i negde smo baš pre nekoliko dana se prisetili, u hronologiji su nam izašle slike naših početaka, prvog kazana na sred dvorišta i onda samo osvrtom na tu fotografiju bilo mi iskreno drago što ipak više nije tako i što zaista smo sada negde otišli par koraka napred, ne par, mnogo više koraka napred. I za kraj ove reportaže iz Ogara zamolili smo naše drage domaćine da nam kažu šta je to što ovaj posao čini tako posebnim i koliko im je život učinio lepšim. Naj bude kad dođe, da kažemo, voće, muka, stovaraju tovara i melji, prebacu i sve nekako ide, sipa i presipa i ovo ono. I kad potpališ kazan i ti ono čekaš, pošto ima, da kažemo, se parane, gledaš, oće li. I kad samo čuješ da krene, e onda je, da kažemo, vidio da si nešto, da kažemo, uradio. Pa eto, suprug razmišlja u tom smeru, a ja iskreno da vam kažem, razmišljam u sasvim drugom smeru, s obzirom u vremenu u kom živimo, gde smo svi preokupirani svojim poslom i nas dvoje se ne bavimo samo ovim, imamo oboje svoje poslove. Ovo nam je dodatni posao, ali meni, pored svih tih obaveza i kada dođe, bez obzira što suprug kaže da jeste to muka i jeste to velik posao, ali verujte mi, kada je porodica na okupu, svi smo tu zajedno, svi zajedno učestvujemo, jeste da je obaveza i posao, ali okupljeni smo svi oko svega toga i svaki naš uspeh je zajednički uspeh. Sve što možemo da kažemo je bravo. Od srca želimo da Veselinovići nastave da zajedno rade sa istim elanom i da se kvalitetom bore sa konkurencijom i osvajaju nova tržišta. A mi ćemo biti tu da pratimo njihov razvojni put.